Gđinđerski pivo vam predstavlja. I tako ti je moj deda Ignjat krenuo peške do Berlina da uvati lično Adolfa za uši, kaže. Ali kada je stigao negde do Beča, već su ga prestigli Jameri, Rusi i on šta će. Ali mogu da ti kažem, doneo mi je cahjericu. Takvu cahjericu mi je doneo, kakvu u životu nisam probao. Jer on nju zamotavao u jedno masno ćebe, znaš. Ali sam znao da je deda bio takav faca, a? Da. Partizan, ono sve, da. A kad se, pošto je moj deda bio, misli, kad se je priključio pokretu? Na samom početku rata, sredinom 44. Već je on bio, da kažem, borac, onako čuo. Kako, 44. kad, mislim, rat je počeo? Pa da, jeste počelo, kod nas je dosta kasnije počelo, zato što Šunku, dok nije Šunku uzao šicer, niko se nije dizao, znaš. A onda kad im je uzao šicer Šunku, onda je on. Jer on nije mogao tom Hitleru da zaboravi njega, je taj Hitler, on je nosio i prodavao žir, znaš, mast. I onda kad je došao jedan red u Beč, kaže, slike, ovaj kupio, kaže, imaju veliku vrednost, ali nisu imale nikakvu vrednost. I on je toliko se on narajico na njega, da je on kad je to sve krenulo, kaže, e, sad ja idem da mu naplatim. Ali izgleda da je ovaj toliko njih zajebao, da su i ovi drugi krenuli da mu teraju i nije mogao nikako da dođe. Nemo da se, S-300 sistem najbolji na svijetu, što nam skoro poklonili Rusi za vrijeme one NATO agresije njihove. Aj, stavljaj televizor. Evo ga. Čekaj. Evo ga. Tako. Šta će vam video, Dragan? Nek ti glavni arhivator objasni, ja imam posla da namještam, što kažu. Tradicija, sine, tradicija. Arhivatori se svake godine tradicionalno okupljaju da gledaju paradu iz Moskve. Tako je. Koja je bila i ove godine, jer to je najveća tekovina modernog sveta, borba protiv fašizma. I najveća tekovina ljudi s ovih prostora! Zapamti šta ti kažem. Dobro. Nije za sve ljude s ovih prostora. Šilovički nije sigurno. Ona je lila suze za onim Dietrichom kad su ga obesili, to je bilo nešto. A nije lila suze kad je Dietrich uhapsio orkestar Balkan Express. To nije, ne boj se. Ali to vam bilo prošle nedelje parada. Da, da, ali Dragan ima snimljeno. Dragan ima sve snimljeno i sačuvano. Svaku godinu godinicu. Svaku godinu u svojoj kolekciji. Samo mi je prošlu mali presnimio Milan, kad mu nisam glavu otkinao, moj Boškić, da vidiš ti koncert Manovara, razumeš? Ali neka, poslije sam ja njemu oprosti, da vidiš ti kako lupa, opasno tuča taj Manovar, razumeš? Ali ja ne znam, znate da vam je TV neispravan, mislim, to je sitnica. Jeste zemaljskim signalom ne prima, da kažem, ali minus i plus ko Ameri Rusi. Samo ga povežeš i radi, pa jel tako? Dobro, puštaj. Uživajte, gospodo, ja odem na trening. Prijatno vam bilo. Gdje ćeš ti? Na trening. Pa ne može. Pa nemojte moj rekos. Ne može. Pogotovo ne može za vas sa privatnog fakulteta. Što sad šta? Uzimaj stolicu i sedaj ovdje pored mene. Ima da gledaš i da se učiš šta je tradicija i šta je pobjeda. Mi gledamo i navijamo. Ajde, ajde, brate. Pa daj, nemojte me sada da gledam sad to. Šta da gledam sad? 100 godina. Šta 100 godina? Ajde, to sve prođe u dobrom društvu. Ajde, dok se rekao maljotka što kažu, razumiješ? 3 sata. Šta ti je 3 sata? 3 sata. Evo ga, puštamo. Kad će 3 sata gledamo ovo? Ajde, pusti, Dragane, da gledamo. Evo ga. Šta je ovo? Pa jebote, sunce, nismo valjali ovu presnu. Ali nije to, sam ja njemu na traku, Scorpions. Oni njegovi škorpiona. Neka, neka. E, tako. Počinje. Ajde, uzmi olovku i piši. Šta da piši? Jušu, brate, mili rezultate. Kakvi rezultate, šta? Piši samo rezultate. Pa Đoko i ja uvijek igramo, razumijem. Ko će pogoditi više, da kažem, ubojitih sredstava, žive sile, koje su jedinice i tako, ko kome. T-90! Ruski Major, vidi kakav je to tank. Piši dragi jedan, piši drago jedan. Pogled ti ovo. Evo, gledaj ovoga. I sad Amerikanac hoće s ovim da se tuče. Pa ne ide se golijem dupitom u koprive. Suhoj T-50! Jedan Bambi za Čvarkov Đorđa. Suhoj. To bi ti trebalo najbolje da znaš, Boškić. Ja? Suhoj. Pa ne znam šta je šta. A u stvari znam. A u stvari suhoj. A znaš i mig mig. Suhoj mig mig. Što su vam loši fazoni majke mi je? Evo ga! Buk M1, vidi ga kakav je, a? E, to je vozilo, pa da smo mi imali samo ovih par komada, čovječe, dragi, kad je bilo, da ti kažem, ona NATO agresija nepravedna, pa 2 put bi pobjedili. 2 put, ja ti kažem. Još jedan Bambi za Čvarkova, jer ovo je... Sieht das auf dem Foto? Ja, ich heiße Teresa.
Und du? Šta je ovo? Klote. Jebote, sunce balavo. Jebote, sunce, pa kad si ga prije presnimio? Pa šta je ovo crni, Milane, šta je ovo? Tereza Orlovski, nemačka glumica iz 80-ih. Upiši sebi jedan Bambi, Boškić.